klinika, bolnica, poliklinika, šta će biti, sve silna neka niška i piratska vozila. Posput se gazda ljutija što sam ušao unutra i nisam ga pitao. Ti je se ljutio, mi je prigovorio. Ja sam teo narod da pokažem šta će da ima da se radi. Klinika je pri kraju. Sad sledi ono drugo, a kamere rade, sledi ono drugo o čemu se glasno čuti, a to je ko će biti direktor. Ko će ovde da radi? Utrkuju se lekari, specijalisti. Ne znam kojih će sve tu biti. Odeljenja. Čeka se sudin zviždok. Ko je glavni sudija? Ovo su rasladni uređaji. Pivo mora da se pije. Ovo su neke lude mašine, energoglobal.